Priručuješ mora ovdje. Pa mislim, ne postoji osoba koja to misli. Ma naravno, naravno, pa naravno. Svi bi. Dobro. E da čujemo mlade snage. Dulja. Pa ovo je svakako da se vidi razlika između velikih i malih i da je mnogo drugačije. Verovatno su male laži sigurno zastupljenije mnogo. Mm-hmm. Jesi ti nekad se našla u toj situaciji? Pa svakako, ali ovaj, više puta su mene ovaj, se zadesile te sitne laži. I kako onda ti to skontaš da je to laži? Pa nije baš da skontam, ali ovaj, uglavnom zavisi u kojoj se osobi radi, tako da lako se prepozna. Aha, ali ako, pretpostavljam, ako je neka osoba koja je tebi bitna u životu, to malo više boli, da? Pa, osobe koje su nam bitne u životu, to verovatno neće uraditi, jer pretpostavilo bi se da ovaj, nam, onda nisu prijatelji. Dobro, hvala ti. Pa zato, ne samo što dobro radi svoj posao, nego je mnogo pametna i fantastična si, Dunja, svaka ti čast. Dobro. Gorane, pričali smo o lažima, a ti kažeš oprostit ću ti sve. Pa čovjek je velik koliko može da oprosti. Aha, i tako je. Stvarno, na osnovu toga sam ja uradio pesmu koju ćemo čuti danas. Gorane Vukušić, uživam. Otkud ta u tebi nagla promena? Zvučiš čudno, koga lažeš voljena? Kaži glasno tvoje ime do vraga, Gorane. Ako pored tebe nema nikoga, a znam da ih ima kao kusi pasa. Da li si zbog toga ostala bez glasa? Oprostit ću ti sve što ne bih nikome, i laži jeftine i noćne izlaske. Zarobile su me i omažijale te tvoje crne oči ciganske. Oprostit ću ti sve što ne bih nikome, i laži jeftine i noćne izlaske. Zarobile su me i omažijale te tvoje crne oči ciganske. Moj stav. Vidjet ćemo sada Slađu Delibašić, čućemo šta će ona da nam kaže, koji će stav da iznese, pa ćemo onda malo i da prokomentarišemo taj isti stav. Da pogledamo. Ako želite da budete zadovoljni i srećni, jedna stvar koju morate da znate, morate da posvetite sebi bar sat vremena u toku dana za neku fizičku aktivnost, da li je to trčanje, da li je to šetnje ili bazen, zato što sa tim fizičkim aktivnostima jednostavno čovjek bude srećniji, naravno zdraviji i raspoloženiji. Čuli smo Slađu Delibašić, e sad da čujemo i naše goste. Dušane, šta treba da kažem? Jel odvajaš ti vremena? Da, odvajam, mogu da kažem da poslednjih nekoliko godina, pogotovo kako sam, pošto sam bivši pušač, kako sam ostavio cigarete, prvu stvar koju sam krenuo je bila fizička aktivnost. Inače, idem na brzo hodanje, kad god sam u prilici, znači 3-4 puta nedeljno, 5 km brzo, baš, ali baš brzo hodam. Pored toga, igram i tenis, veliki tenis, to mi je onako isto, mogu da svrstam naravno isto fizičku aktivnost, to nije naivna priča. I svakako sam pobornik te priče da čovjek treba da ima fizičku aktivnost, jer jako je bitna za zdravlje i za uopšte za psihofizičko stanje čovjeka. Sve to. Ja ću biti iskren. U zadnjih godinu i pol dana ja faktički ne mrdam, što je strašno. Znači, pre toga sam jako mnogo trenirao, od skoro 2001. znači do 2007. godine neprestano. Znači, u principu bazen, vaterpolo i trenizi u teretani. I onda u zadnjih godinu i pol dana zaista ne znam šta se to dešava, da li to neko može da mi objasni. Nemam pojma. Jednostavno ne, jednostavno pokreni mi se ne radi ništa. Pokreni se. Morat ću da. Eto, dobro. Gorane? Pa,
Što se tiče mog kolege, možda je ljubav učinila svoje, pa ono zanemario to. Malo da se ubaci. A što se tiče mene, generalno u pravu je Slađa. Ja uvijek, znači, ja često pravim velike pauze što se tiče tog nekog treninga. Nisam neki, da kažem, veliki zaluđenik, ali kad krenem da treniram, stvarno treniram. I da se čovjek bolje osjeća, osjeća se, bolje razmišlja, bolje spava, sve bolje radi, zasigurno, znači, ja nekako iz svog iskustva kažem, ali ne treba, stvarno ne treba biti, da kažem, onako da si, da nisi u treningu ili da ne trčiš ili da se ne baviš nekim sportom, pa i neki fudbal jednom ili dva put sedmično, sve vrijedi. Ali zasigurno traka, trčanje u prirodi, ako dozvoljavaju to vremenski uslovi, je idealno. Dobro, evo ako za sam kraj ove priče namjerno sam ostavio Katarinu i Dunju, ne čujemo Katarina. Pa lako, ja mislim da sam dovoljno dobro pratila Slađu Delibašić, no, što ona rekla da je dovoljno za sebe tvoj, za posvetiti sebi sat vremena. Ja smatram da je neka psihofizičko posvećivanje sebi je ono pravo. Ti 60 minuta što bi posvetili sebi na nekoj traci ili trčanje, mini step itd. Smatram da je mnogo bitno razvijati neku i mentalnu rekreaciju, isto kao u zdravom telu, u zdravom telu, zdrav mente e corpo, kažu obično. To je što se tiče njenog komentara. Što se tiče mene, ja sam godinama vodila sportski život, čak i na profesionalnom nivou. U poslednje vreme sam se malo onako opustila. Volim da treniram, volim i da jedem. Moj najveći problem su moji klinci, to je klinci mojih sestrica. Pošto oni kad dođu kod tetke, onda mora normalno to da bude slatkiša i onda ja ne mogu tome da odolim. Ali isto tako znam da se žrtvujem i treniram, onako, da dam od sebe maksimum. Sada nisam u najboljem formi, ali ume to da bude mnogo bolje. Dobro, ja u svakom slučaju mogu samo da dam komplimente, sve komplimente na vašem izgledu. Hvala. Dunja, ti si u formi. Svako. Dobro, ajde sad malo, koliko ti dnevno treniraš, čuli smo Slađu, kako to ide kod tebe? Pa kod mene veoma su naporniji treninzi i pošto idem i u nižu baletsku školu, balet imam svakog dana i subotom i nedeljom, imamo dvočase ili primenjenu gimnastiku, treninzi su i večernjim terminima, rade se ili kondicioni treninzi ili radimo koreografije kada se pripremamo za takmičenja. Šta, ajde čekaj koči. Jako brzo ti sve to pričaš. Šta su sad kondicioni? Kondicioni treninzi, pa pošto u fitnessu, fitness nije kao klasična gimnastika. U fitnessu postoje elementi plesa, koreografija, gimnastika, svakako elementi elastičnosti, upori i izdržaj. U to se podrazumevaju i sklekovi, tako da svakako moramo imati snage i izdržnosti. Dobro, e sad dalje, šta tu još postoji, šta sad do ples, kako sad to, kako se to kombinuje? Pa ples, pa svakako u ples spadaju okreti, skokovi, koreografija mora biti tačna, mora biti povezana, jer također mora postojati neki kontakt sa publikom i sa sudijama, jer ako se odigra, eto tako, samo da bi se odigralo, vidi se da se to možda ne voli ili da se ide čisto, to onda nije to. Dobro. E sad, došlo je vreme da mi vidimo zašto si ti evropska i svetska prvakinja, bar mi ovako našim laičkim očima. Ja bih te zamolio da nam prvo kažeš, jel ta Dugana ima neko ime, na šta igraš ti, kako sad objasnimo malo to, pa onda i da te vidimo ovde na sceni. Pa ovo je koreografija za ples koju igram na muziku Rabiosa, tako da to je i neki naziv koreografije što bi u prevodu značilo posebno. Svaka čast da te vidimo, jedan veliki aplauz za Dunju Mečkić. You know?
make it that mocha. Come get a little closer. Naravno, još kasnije malo pričati, sad ću da ostavim malo da dođeš sebi, da dođeš do Pa sa kondicijom nije ovaj, a što je škvali. Dobro. E, Katarina, sada idemo dalje sa pričom i da predstavimo našim gledalcima šta je to što će oni sada vidjeti. Dakle, to je neki materijal koji ste nama donili. Ja ne znam od kog materijala ću početi. Uglavnom, ima nekih raznih stvari. Ima jedan spot Danila Merija, koji je, ako se sećate, vjerovatno da, pošto svi znamo za Anu Oksu, on je pisao pesme za, za nju. Dona Conte. Dona Conte, koja je jedna od poznatijih. Inače, on je autor, kompozitor, pevač, jedna sjajna ličnost, veliki čovjek, odličan drug, tako da je meni zaista bilo zadovoljstvo i da radim sa njim. Tako da je otprilike to u materijalu. Što se tiče moje sportske karijere, ništa nisam ponela, to mi se u Italiji, tako da možda neki sljedeći put. Obećajte da ćete doći sljedeći put. Sigurno, sigurno, sigurno. Poštovani gledalci, sada uživajte u onome što ćete videti. Ja ću to nazvati kratka retrospektiva poslova Katarininih, dakle da pogledamo. Come il sole, i tuoi sensi accendono.